Niš ekspresom se od 4. maja ponovo može do mnogih gradova širom Srbije, ali broj putnika znatno je manji nego pre pandemije koronavirusa. I to nije slučaj samo u Nišu, već i širom Srbije, kažu oni koji putuju. Neki su se tek sada usudili da krenu prvi put autobusom posle dužeg vremena. Malo neobično zbog maske, ali eto, nadam se da je sve bezbedno i u autobusu da je sve tako čisto i uredno. Ne znam, čudno jako, zaista je to, navikavamo se na to još uvijek. Delo je isto, samo stavimo maske i ništa drugačije, zaista. Često putujete autobus? Pa ne tako često, ne tako često. Došla sam u subotu da obiđem tetku i ne često. Jedino gradskim, izvršta sam inače. Niko ne ulazi bez maske i to me raduje, što ljudi malo su došli k sebi, da moraju da poštuju pravila. U Niš ekspresu kažu da su najpre bile uvedene linije i do Severne Makedonije, ali autobuse zbog zatvaranja granica sada saobraćaju samo unutar Srbije. Što se tiče broja polazaka, on se odvija naš obim na nekih 30-35% od ukupnog obima saobraćaja. Znači, radimo sa kapacitetom od 30-35%. Kapacitet jednog autobusa je 50 putnika, on je sad 50%, to je 25 do 30 putnika po autobusu. To su, da kažemo, i veliki troškovi za nas kao prevoznika, jer prevozimo manji broj putnika, a troškovi održavanja vozila, plate vozača ostaju, da kažemo, isti. U Niš ekspresu napominju da je broj putnika u maju polako počeo da raste, ali pogoršanje epidemiološke situacije dovelo je do ponovnog smanjenja krajem juna. Napominju da se poštuju sve mere zaštite od koronavirusa. Svi putnici koji ulaze u autobus u međumesni prevoz, apelujemo još jednom da prilikom ulaska i tokom vožnje obavezno nose zaštitne maske. Pre svega sačuvat će svoje zdravlje i zdravlje naših zaposlenih, to jeste vozača. Mere zaštite poštuju i zaposleni u Niš ekspresu. Cene karata tvrde nisu menjane, a na nekim relacijama su i smanjene. Destinacije do kojih se najčešće putuje su Beograd, Novi Sad, Subotica, a interesantne su i Banje, Vrnjačka, Soko, Prolom i Lukovska.